Ona ne brine ni o svoje ćerke, a ni o ostaloj deci. Sinoć je Ana Ćurčić završila suzama zbog Zvezdana Slavnića, te je otrčala u spavaću sobu gde je plakala i utehu našla u Nenadu Laziću Neci, koji ju je smirivao. Rekla si mi da sebe staviš na prvo mesto, moraš i ti sebe, rekao je Neca. Opet smirujem reakciju, dodala je Ana. Biraš reči kad bi prestala, to nije ni 40%, zamisli da pričaš 100%. On ne brine ni o svojoj ćerki, a ni o tvojoj deci. Ima tetovažu koju treba da pročita. Vidiš i da Zoricu proziva, dodao je Lazić. To ti je valjda jasno zašto, rekla je Ćurčićeva. On hoće da budeš na dnu, rekao je Neca. Da propadim skroz, istakla je Ana. A ti propadaš, koga šiša nije zaslužio, rekao je Neca. Nije, ali druge su to neke stvari. Nemam više resursa u sebi, istakla je ona. Moraćeš da ih stvoriš, tvoji najbliži te gledaju, bit će im loše. Samo sebe trošiš, kad njega štediš, nastavio je Lazić. Mnogi su protumačili da šalje tajne signale u spoljni svet iz zadruge.